Predlog o izmenama i dopunama zakona o psihoaktivnim kontrolisanim supstancama stigao je u Skupštinu Srbije, a njime je predviđena legalizacija upotrebe kanabisa u medicinske svrhe. U obrazloženju predlagača zakona Zelene stranke navodi se da je cilj predloga zaštita osnovnih ljudskih prava, bolesnih, na lečenje i život. Koliko se u Srbiji pacijenata ilegalno leči sada kanabisom? Šta donosi predlog izmena zakona i hoće li dobiti podršku poslanika u parlamentu? Tema je o kojoj ćemo sada razgovarati sa gostima ovog programa. Sa nama su Goran Čabradi, on je predsjednik Zelene stranke, dr. Darko Laketić, predsjednik odbora za zdravlje i porodicu u Skupštini Srbije. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Gorane, ovo je vaš predlog. Na koje ste sve preparate od kanabisa se odnosi vaš predlog izmena i dopuna? Pre svega se odnosi na sve ekstrakte kanabisa, popularno kanabisa ulje, korišćenje cvetova kanabisa. Ono što je bitno, sad da ne opterećujemo vaše gledaoce detaljima tog zakona, mislim da je mnogo važnije da... Što je suština? Suština je? Upravo to. Suština ovog zakona i ovog predloga koji smo podneli je u tome da se dozvoli da bolesni, teško boleli, koji su izgubili nadu u lečenje savremenom medicinom, izaberu sami svoj lek, a oni veruju da je u pitanju kanabis i kanabisa ulje da im pomaže. Ali ste predložili da i fizička lica mogu sama proizvode kanabis? Da, naravno, da i fizička lica, jer u principu postoji opasnost da bi farmacija mogla to sve da preuzme i da biste opet imali jedan lobi koji gura svoju priču i imali biste opet situaciju da je cena tog preparata verovatno skupa. Znači, ja ne govorim ovde kao medicinski radnik, ja nisam doktor nauka, ja sam inženjer, ekolog, ali govorim ovde kao čovjek i kao neko ko je ispred Zelene stranke pre više od godinu dana prepoznao patnju tih ljudi koji pokušavaju da se izleče alternativnim metodama i obećao im, bio sam tada i kod vas u emisiji kada smo pred prošle parlamentarne izbore najavljivali, to je bila jedna od tema naše kampanje, da ćemo se potruditi da ovu temu nametnemo u društvu. Da li vi hoćete kažete sada da ljudi ilegalno koriste kanabis za lečenje u Srbiji i vi to hoćete staviti u legalne tokove? Tako je i nismo ni neki tamo frikovi koji su za legalizaciju opijata. Pričao sam sa cenjenim kolegom pre nego što smo došli ovde kod vas i mislim da se u puno stvari slažemo. Mi smo, znači, ljudi koji misle da prosto morate dozvoliti teško bolelima da sami zaberu način njihovog lečenja. Ja ne kažem da je to lek i 100% da deluje kao lek. Ja kažem da oni govore da je to lek. Imaju stotine primjera, desetine primjera, možete pozvati ovde u vaš studio ljude koje sam i ja upoznao, koji govore da je od teških bolesti ih izlečilo. I ne govorim da bi Srbija bila neki hipi raj za uživaoce marihuane. Govorim o tome da se to koristi kao alternativni lek. Govorimo o tome da u ovom momentu pola evropskih zemalja to tako radi i pola američkih država. Dobro, ali ako vi, Darko, kažete da, onda je država rekla da, onda sve ovo prolazi kao predlog. Pa evo, ja moram prvo da komentarišem jednu činjenicu, a to je da mi moramo kao ozbiljni medicinski radnici pre svega da poštujemo medicinsku struku i stavove struke. Ono što je suštinska stvar jeste, evo, pitanje koje ste postavili mom kolegi, narodnom poslaniku Goranu, dakle, a to je da li je kanabis i derivati kanabisa, da li su zaista lek, da li leče ili ne leče. Koji je odgovor? Pa odgovor je, dakle, derivati kanabisa leče neke simptome koji nastaju kao posledica malignih bolesti, multiple skleroze i nekih oboljenja, dakle, drugih oboljenja, dakle, leče simptome, a ne leče samu bolest. Naime, ne postoji ni jedna klinička, randomizirana studija, dakle, objektivna studija, koja bi govorila u prilog tome da ulje kanabisa, derivati kanabisa, leče te bolesti. Dakle, moramo biti objektivni i stav struke je takav. Nije to samo stav struke. Da li mislite da neki lekar koji je izlečio nekog obolelog od tako teških bolesti, da ne bi objavio jednu studiju gde bi prezentovao svoj rad i dobio Nobelovu nagradu za medicinu? Ovo do sada, što ste rekli, zvuče kao da ste protiv.
Evo, reći ću vam kakav je moj stav, a mislim da je to stav i stručne javnosti. Dakle, ukoliko se naučnim studijama potkrepi, dakle, argumentacija o kojoj pričamo, naravno da ću biti za. Ja jesam za uvođenje lekova koji su spravljeni, bez obzira da li je reč o prirodnim ili sintetskim kanabioidima, dakle, koji pomažu u rešavanju određenih simptoma. Evo, pomenut ću vam, recimo, može se rešavati mučnina i povraćanje kod bolesnika koji imaju maligne bolesti, a na citostatskoj su terapiji na ovaj način, pomoću tih lekova. Može se rešavati, recimo, rešavaće se hronični kancerski bol na ovaj način. Može se rešavati spazam muskulature kod multiple skleroze na ovaj način. Dakle, ali reč je o rešavanju simptoma, a ne o izlečenju. Ajde, budite još preciznije. Da li ste vi za to da ovaj zakon bude usvojen? Ja sam za to, konkretno nisam čitao predlog ovog zakona koji je predložen. Ja nisam za to da se ulje uvede, dakle, u tu zakonsku proceduru, ali sam za to da se uvedu lekovi koji su registrovani na svetskom tržištu, naime. Nije to sad neka nova priča kod nas, a koji su spravljeni na bazi derivata kanabisa, bez obzira, kažem, da li je reč o sintetskom ili prirodnom. Na ovo? Ja nisam medicinski radnik, jel, pa ne mogu da govorim i ne mogu da govorim u ime obolelih da li bih ja pristao ili ne. Ono što ja vidim kod njih da postoji velika ostrašćenost, ali morate razumeti onaj, ja mislim da oni ne bi na ovo pristali, jer da je već na neki način dozvoljena sintetika ili određeni lekovi sa određenim procentom THC-a, tako sam razumeo. Mislim da moj cenjeni kolega spominje naravno da nije za to, odnosno da će biti ako dokažu neka medicinska studija i ja se s tim moram složiti, prosto zdrav razum i to nalažem. Međutim, ono što mi zdrav razum govori je isto, pa kako je onda pola evropskih zemalja, Španija, Holandija, Italija, naše kolege, susedi, Hrvati, Makedonci, Slovenci su dozvolili upotrebu kanabisa u medicinske svrhe. Znači, ja se samo bojim da kod nas... Da li se vaš predlog zakona odnosi na upravo ulje kanabisa? Da, i ulje kanabisa je sadržao. I ulje i šta još? Pa, u ovim predlogom zakona je predviđeno da se dozvoli fizičkim licima, znači da... Proizvode. Da, ali, kako vam kažem, ovaj predlog zakona je nešto što inicira, a nakon toga ministar i ministarstvo određuju pravilnikom detalje šta se dešava. Znači, nije ovaj predlog zakona mogao da obuhvati svaku situaciju. Poenta ovoga je nametnuti ovu temu društvu, nametnuti da svako od nas razmisli da li nekog poznaje ili ne poznaje, svejedno, da li bi dozvolio da ljudi danas na crnom tržištu kupuju preparate, plaćaju 1000 eura. A da li ste vi čuli da ljudi kupuju to danas na crnom tržištu i da ova siva zona trgovine i tekako postoji kod nas? Ne mogu to da kažem, zato što zaista ne znam o tome ništa. Ali s druge strane, ja bih pre svega bacio akcenat na jednu sasvim drugu dimenziju problema. A to je nešto što mislim da je sasvim normalna stvar u svim zemljama gde postoji jako razvijen zdravstveni sistem, zdravstvena svest, zdravstveno vaspitanje. Zašto ovo kažem? Zato što smatram lično da Srpsko lekarsko društvo, Lekarska komora Srbije i Srpska akademija nauka mora da preuzme inicijativu u smislu adekvatnog i valjanog informisanja građana u ovom smislu. Dakle, pre svega ja poštujem nadu pacijenata, poštujem inicijativu. To je borba za sopstveni život i život populacije koja je ugrožena vrlo ozbiljnim bolestima. I to mora da se ne samo poštuje, nego i da se sagleda adekvatno ta inicijativa. Ali sve to mora da ide u onim medicinskim okvirima, dakle, realnim medicinskim okvirima. Da li su rađena neke istraživanja ovde kod nas? Kod nas nisu rađena, ali kažem vam da u svetu ne postoji nijedna studija koja govori... Meni govore da jesu neke stotine hiljada istraživanja na škodljivost kanabisa, a stotine istraživanja... Ne, govorim o tome da kanabis leči maligne bolesti i multiplu sklerozu. Pomaže u izlečenju, o tome govorimo, terminološki. Terminološki, dakle, rešava određene simptome. To je naučno dokazano. Dakle, pomaže u smislu, ne utiče na preživljavanje... A šta smo mi sad uradili ovaj postojeći zakon koji je u proceduri? Izvinjam se, kolega.
Mi sankcionišemo, uveli smo prohibiciju, znači hapsimo ljude koji preživljavaju i taj lek im je nada. Oni misle da je lek. Ja ne znam da li je, ne znate, ni vi, mogu se složiti, ja vapim za medicinskim istraživanjima koja će mi reći, e pa ovo je u redu ili nije u redu. Ali čekajte, kako ste sad hapse ih, dali predlog imate nekog zakona, a nemate medicinsku dokumentaciju, odnosi se na medicinu i na zdravlje? Znači, postoji izvori na koje se pozivamo u zakonu, postoji istraživanje, znači, kod nas ne, u drugim zemljama da na stotine istraživanja koja... Ali u kom smislu? Pa, kako mislite da je 15 evropskih zemalja dozvolio kanabis u medicinske... Ali u rešavanju simptoma, ne u lečenju bolesti. Pa da, dopustite vi da reše simptom ovde. A nemojte ih uhapsiti. Da vam kažem... Mi sad uhapsimo ti ljudi. Vezano za priču, za Goranovu priču. Dakle, sve se to može i da rešiti, dakle, registracijom lekova koji sadrže u sebi kanabis. Odnosno, derivate kanabisa. Dakle, zašto moramo registrovati ulje? Prvo, ajmo da krenemo i od toga. Mi nemamo ni referentnu laboratoriju za ispitivanje. Da, tako je. Je li tako? Da. Pa na koji način onda mi da kontrolišemo sastav toga? Pa ne možemo uspostaviti. Ajde da krenemo, ja kažem, redom. To su neke tehničke, ali osnovne stvari o kojima moramo razgovarati. S druge strane, ni u svetu, opet kažem, nema relevantne randomizirane studije koja bi pokazala i dokazala efikasnost i učinkovitost, dakle, te supstance. Govorimo o lečenju. Što se tiče ovih drugih simptoma, pa to se može rešavati, dakle, tabletama, gde se tačno zna procenat aktivne supstance. Zašto bi morali uvoditi ulje ako je reč samo o rešavanju simptoma? Zar mislite da neki lekar ne bi objavio zaista rad i studiju na tu temu i dobio Nobelovu nagradu za medicinu? Da je tako. Da može da se izleči uljem kanabisa malignite. Koja procedura sada vi kada date predlog nekog zakona, da li ide prvo na odbor, pa ako se odbor složi, onda ide dalje. Nekako iz ovoga što smo čuli... Više odbora je uvek važno da bi većina parlamentarna... Iz ovoga što smo čuli, da li će proći vaš zakon? Ja ne bih smeo da kažem da će proći. Praksa, ono što sam ja uspeo u ovoj godini dana da vidim je da prolaze uglavnom predlozi koje, i to je logično, verovatno svude u svetu, vladajuća većina podnosi, ja nisam deo te vladajuće većine. Ono što je ovde bitno je da se nametne ova društvena tema. Moj kolega i ja smo, čekajući kod vas da uđemo u studiju, razgovarali i saglasili se sa većinom stvari. Jeste sad prvi put razgovarali na tu temu, da. Ono što je jako bitno, ja mislim, ja bih voleo, da, ali sa ima različitim stranama, 250 ljudi je, mislim, ja sam tamo samostalni poslanik, onda onako malo izopšten od većina i grupica koje postoje. Ono što je bitno, a ja mislim, ja bih voleo i da moj kolega to ovde ponovi, verujem da hoće, je da smo dogovorili javno slušanje, što on kao predsednik odbora... Razgovarali smo o tome, a definitivno, mislim, naravno, da vam kažem, suštinska stvar jeste da javnost bude adekvatno informisana o svemu. Mislim da i vi, da kažem, koji se bavite medijima, imate jednu značajnu ulogu u svemu ovome. Zašto to kažem? Pa ne može, recimo, u emisiju da bude pozvan profesor medicinskog fakulteta, s jedne strane, i s druge strane, promoter ulja kanabisa, koji je medicinski laik. Znači, koji ne razgovara na nivou medicinskih argumenta. Znači, jednostavno i mediji mora da shvate značaj ove teme i kao sagovornike... Pa sad kritikujete medije ili kritikujete teme? Da vam kažem... Ali to nećete dobiti taj rat. Bolje ne počinjete taj rat jer tu nećete ga dobiti. Uopšte nemam nameru da započinje. Ali je suštinska stvar, dakle, da se razgovara na nivou medicinskih argumenta. Dakle, papiri i dokazi. Ako nešto pomaže, pa ja sam prvi za da se uvedi to po hitnom postupku, dakle, u proceduru. Tu smo saglasni. I tu smo saglasni. Što se tiče javnog slušanja, dakle, upravo će to biti jedan korak ka adekvatnom informisanju javnosti. I vi ćete biti pozvani, znači, pa ćete doći, ali ćete slušati jednu adekvatnu raspravu između ljudi koji se bave... Naučno, mislite. Naučno, koji se bave medicinom, a stručnjaci su iz oblasti o kojima govorim. Dozvolite samo, neće smetati par sekundi, ja vezano je baš za ovo. Ja sam laik za ove teme, naravno, kao i većina nas, i prosto sam prepoznao tu neku patnju tih ljudi iz te želje da im pomognem, je se ovo sve sad dešava. Vi ste malo pre Srđan spomenuli da li kako reaguju mediji na ovo ili ne. Da li će proći zakon? Sada dva poslanika razgovaraju u jednoj, a verovatno i najgledanijoj televiziji na ovu temu. Ja mislim, je to dobro.
Meni je cilj, ja živim u ovoj zemlji, da ova zemlja bude poštena prema svojim građanima, da ima dobre zakone, da mi koji radimo ove poslove radimo to transparentno. Ja sam prvi za to da zakoni koji su dobri prolaze, loše zakone odbacujemo. Moram spomenuti, ja sam pre jedno pola godine prisustvo jednom javnoj raspravi, to se tako zove, koje je organizovalo Ministarstvo zdravlja i na ovu temu, jer oni su spremili svoj predlog zakona o psihoaktivnim supstancama, koji je izuzetno restriktivan, koji predviđa sad da vas negdje 0,2 THC-a, što vi ljudi koji se bore za legalizaciju govore da je beznačajno i neupotrebljivo. I jedva sam čekao da učestvujem na tome, da čujem argumente eksperata iz ministarstva i da onda kažem ovim ljudima sa kojima guram ovaj zakon, e, momci, žao mi je, pa ovo što vi pričate je bez veze. Zato što sam čuo? Ništa. Nula. Ni jedan jedini. Dobro, čućete možda u narodnom. Zato bi bilo značajno organizovano. Da li je sada sve u drugom planu, recite nam, ajde, pređemo na politiku i na hodničke priče iz Skupštine. Da li je sve sada u drugom planu? Da ostavimo sada ovaj zakon, jer se čeka. Dakle, da vidimo ko će biti novi predsjednik ili predsjednica vlade, kada će biti ekspoze, kada će biti zakletva, pa onda svi zakone, kako stavljaju se ad acta, kako ide procedura sada? Pa pre svega, dakle, vezano za zakone i uopšte za funkcionisanje sistema, mislim da funkcionisanje sistema niti će biti dovedeno u pitanje, niti je dovedeno u pitanje, što se tiče brzine, dakle, usvajanja zakona također. Osvrnuo bi se samo na jedan komentar. Da li je značajno kad predloži opozicija ili kad predloži vlast zakon? Ili samostalni poslanik. Reći ću vam da su usvojeni zakoni koje je predložio svojevremeno i Dušan Milisavljević, koji je član opozicije, znači, jer on je bio inicijator nekih zakona. Dakle, sagledava se ono što jednostavno ima ozbiljno uporište u nauci. I sagledava se ono što će u nekoj perspektivi pomoći građanstvu da na adekvatan način omogući se, dakle, adekvatna zdravstvena zaštita. Ali kako razmišlja, dakle, sada odbor u ovom nekom vakumu, bar do kraja ove nedelje, da li vi razmišljate čekati da vidim ko će bude ministar, možda mi zamene ministra, pa možda zamene ceo naš odbor, sada neke nove ljude? Da vam kažem, nema vakuma. Prvo da vam kažem da nema vakuma. A s druge strane, sve ono što je relevantno, evo, nas dvojica smo sedeli tamo u hodniku, dakle, i razgovarali i dogovarali nešto što po meni će informisati javnost na pravi način. Tako je. Bez obzira što na primjer, nije formirana vlada i tako dalje. I jednostavno, sistem funkcioniš. To je nešto što se već radi rutinski. Ali je poenta cijele ove priče, dakle, ja insistiram samo na jednom. A to je razgovor sa pravim medicinskim istinama. Znači, možemo samo na taj način razgovarati. Znate još u vezi sa srpskom politikom, a čega nema u novinama, a što je sigurno. A što pričate između sebe, a što je tajna? Ja što znam, to su mala znanja i ne mogu da ih delim, ali nisu vama zanimljiva. A ne znam, evo. Šta ste to htjeli da kažete sad? Pa šalim se samo. Ja mislim, puno se priča, puno svi sve znaju, a na kraju tih informacija malo bude tačno. Ajde, bar u resoru zdravstva. Pa da vam kažem. Šta se planira, šta ste čuli? Ja imam poverenje u vas, ja mislim da vi bolje znate nego ja. Vi ste informirani. Da vam kažem. Pa ajde, recite. I obradujte i javnost, recimo, informacije. Vreću vam, ajde. Ajde, uključit ću našu Mirelu. Sada ja ću da vam kažem. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.